Dobro, Grube. Samo nemoj upravo, upravo. Ajmo ništa, pričamo. Kolega koristi nogu, ajmo. Radi. Ajmo, jame. Rukavica. Dobro je. Stani, opet prekidamo dok ne stane. Tu stani. Idemo, ajmo sad. Toma, pa slabo dobro. Ajmo. Koristi noge. Tako je, koleno, odlično. Koristi, nema nas. Kod nas nema nas, samo krug. Ajmo. U krug. Pa slobodno neće grešta, nekako mi nešto čini. Ajde. Udri! Kako je, vidiš ovo? Joco, diži ruke gore. I udri, ajmo. Nisi mi su gore u glavu nego ajmo. Da ti kažem, a? To može se dozvoljiti koleno. Može, ajmo. Ajde, Viktore, radi nešto. Tako je. Jame. To je znak da se vrati. Na početu. Idemo. Kaže kamite, dvije ruke. Na borbu, ne tako da se gledaš. Ismeno. Kamite, ajme. Ovo je smo. Ajmo. Tako, može, ne boj se, ne zastavljaš nogu, ide do kraja noga nekide. Neće ništa bude, ne boj se, ja ću prepuniti. Tako je, okreći se. Idemo, Viktore. Idemo. Slobodno neće ništa bude. Diži ruke gore, Joco, nikad ne spusti, tako, čuvaj glavu, mora da čekaš ne bude. Ajmo. Ajmo. Tako, javno, sad sam učio sve. Tako je. Nema začekavanja, nego do kraja idete. Ok, idemo, ajmo. To. Ajmo da vidimo borbe, bre. Ajmo to da se bijete nego u borbe. Jame! Ajmo, kreći. Tako, odmah krenu borbe. Dobro, ništa. Dobro, Viktore, promaši. Ajmo, Viktore! Jame! Čas poslije te dovede u situaciju da izađeš. Dobro, kada si dobro. Ajmo! Kreći, okreći se u krug. Ne da je to, tako, idemo, koristi noge, koristite noge za što služi. Ajde, imate štitnike, neće ništa da boji. Tako je. Jame! Tu, gdje sve nešto. Idemo. Idemo, akuš!